vaga. Mars je vagama doneti jednu tenziju, pritisak u glavi, malo nervoze i tako dalje. Prema tome, da bi se oslobodili tog Marsa, bilo bi fenomenalno, znači sport, sport i sport. Bilo koji vid fizičkog vežbanja, prvih 7 meseci savjeto bi vage da se u toku dana bar jednom oznoje. Znači, ako nemaju vremena sport, da se bar popnu u stepenice jednom, dva puta ako žive u nekoj zgradi ili da samo malo ubrzaju metabolizam. Škorpija. Moj savjet im je da se malo razvedre i da prate neka dešavanja u životu. Ja, dobra godina za početke neke nove i slične, za brak i tako to. Strelac. Dolazimo do strelca koji mogu da bude sklon depresijama upravo i da recimo negde potone povremeno, da se negde izoluje, da jednostavno strelčevi će biti čudni ove godine. Jarac. Dolazimo do znaka Jarca u čijem znaku se nalazi planeta regeneracije i obnove Pluton. Taj Pluton im daje neku harizmatičnost, daje im neku jako moćnu energiju, ali daje i upravo potrebu da se menjaju, transformišu, regenerišu i mislim da je ova godina njima za zdravlje izuzetno dobra i da će oni biti redak horoskopski znak koji će imati najmanje tih zdravstvenih problema. Vodolija. Kad su vodolije u pitanju, ova godina bi trebala da bude izuzetno dobra za penjenje neku višu dimenziju života, znači za oslobađanje sa nekim prethodnim životom, nešto slično kao za jedan zabijak, kad sam rekao, znači ostavljanje duvana, alkohola, svih nekih poroka i svega onoga što malo narušava to zdravlje.